Do kraja februara u toku su dva konkursa Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne proizvodnje biljnih kultura i za nabavku mehanizacije za unapređenje stočarstva. Iako se poljoprivrednici o uslovima mogu bliže informisati na zvaničnom sajtu nadležnog ministarstva, svakodnevno se obraćaju i Odeljenju za poljoprivredu opštine Stara Pazova. Trenutno je otvoren konkurs za subvencije za poljoprivrednu proizvodnju, znači kako za ratarsku, tako i stočarsku proizvodnju, gde mogu proizvođači da dobiju 50% vraćene investicije, gde se može vratiti 50% uložene investicije, bolje rečeno, maksimalno do 800.000 po jednom poljoprivrednom gazdinstvu, a što se tiče proizvodnje konzumnih jaja, čak i do 3 miliona. Za rešavanje nedoumica ili za savet u opštinskom odeljenju za poljoprivredu, poljoprivrednim proizvođačima radnim danima na raspolaganju je 5 agronoma. Mi smo uvek spremni, bilo ko da dođe, da ako sa nekim pitanjima smo spremni da dajemo savete i da im odgovorimo na pitanje i da pomognemo, ako slučajno to nije naša kompetencija, da ih uputimo gde će svoja pitanja da reše, odnosno da dobiju odgovore i da svoje probleme eventualno reši. Primetno je da je dosta ljudi zainteresovano za kupovinu traktora, a konkursi za ovaj vid subvencije se očekuju u narednom periodu. Lokalni konkursi za podsticaj poljoprivrede će biti raspisani u drugoj polovini godine, a prošlogodišnji su pokazali da je najveća zainteresovanost bila za nabavku priključne mehanizacije.